Trka, s obzirom da se održava rano ujutru, znači odmah od starta su otežani uslovi, znači lakše je popodne, ali kako meni tako i svima, uspio sam da budem drugi, nadao sam se da ću da budem prvi, za stotinku sam izgubio. Za trenutak mi se učinilo da sam prvi, ali foto finiš je pokazao da sam drugi u stvari. A organizacija takmičenja je na zavidnom nivou, znači sve je u najboljem redu. Koliko ja znam, nikakvih problema nije bilo, nije bilo kašnjenja satnice, što je bitno za sportiste, tako da sam zadovoljan, znači.